Turskom vlada tajno društvo Domleh, možete da proverite na internetu, to su Jevreji koji su prešli u islam. 1666. godine, znači, pazite, 1666. 17. vek, 17., 18., 19., 20., 21. vek. 5 vekova vlada Turskom tajno društvo Domleh. Sad ću vam objasnim ko je to. Neki Šabatan Zevi, harizmatičan Jevrejin, lep, 2 metra visok, poznavalac magije, dobar govornik, ide po turskoj državi, a zna se za njega da je prijatelj Engleza i govori, ja ću da napravim jevrejsku državu. Podržavaju ga sufisti, podržavaju ga kabalisti, svi mu se dive. Ima 50.000 sledbenika, najveća koncentracija njegovih sledbenika je bila u Solunu. I sultan čuje za njega, naredi da ga uhapse, dovede ga i kaže, budaletino jedna, otprilike ja šalim naravno sada, šta pričaš da ćeš napraviti jevrejsku državu na teritoriji Turske, a Turska tada bila Severna Afrika, pola Azije. Kako ćeš ti da napraviš jevrejsku državu ovde, šta pričaš gluposti, vređaš me, ja ću tebi da naredim da se odseče glava, jer si ti subverzivni element. Čekaj sultanu, nek što da ti kažem. Ako ti meni odsečeš glavu, naljutit ćeš, kaže, Jevreje u Londonu, Parizu, Berlinu i Moskvi. A oni su svi povezani. I onda će oni organizovati puč kod tebe, tebi će odseći glavu, tvoj brat će postati sultan ili tvoj sin će postati sultan. U Turskoj se ništa promeniti neće, a ti i ja ćemo biti bez glave. Nego da ti predložim jedan kompromis. Poštedi ti meni glavu, a ja ću učiniti sve da operem tvoj obraz svojim glupostima koje sam govorio. A šta mi ti to predlažeš, kaže sultan. Kaže, ja ću pljunuti na svoje jevrejstvo i javno ću preći na islam. Reći ću, Allah Akbar, poklonit ću se i postaću. Sultan se nasmeši i kaže, ajde uradi to. I on zaista uradi to. I pređe u islam. Ali 50.000 njegovih sledbenika, Jevreja, Sefarda, pređe u islam i tokom 5 godina infiltriraše se u sve pore turske države i zavladaše njome. I od tada turskom državom vlada tajno društvo Domleh, Jevreji, kojih ima sada 20.000, ali su fenomenalno raspoređeni. Tako da vam je i Kemal Ataturk, otac turske nakije, koji je rođen u Solunu, školovao se u Bitolju, kažu da je znao i srpski jezik, mudar čovjek, naravno mason, koji je amputirao po nalogu Engleza ostatak države, napravio novu tursku naciju, prešao na latinicu i modernizovao Tursku. Od tada na vrhuncu moći do danas Turskom vladaju ti Jevreji, to tajno društvo Domleh, tako da mi gospodin Erdogan, koji govori u Sarajevu da se osjeća da je Sarajevo Turska, da je Priština Turska i tako dalje, je član tajnog društva Domleh, kao što i njegov bivši ministar spoljnih poslova Gul, isto tako Jevrej. To lako možete proveriti svi vi Bošnjaci. Zovite svoje zemljake u Turskoj, pitajte ih telefonom ili preko Skype-a i preko Vibera, da li je tačno što ovaj Dejan Lučić govori da je Erdogan u stvari Jevrej.